Saša Popović umro je u subotu 1. marta u 70. godini života posle kratke i teške bolesti, saopštila je Grand produkcija. Poslednjih nekoliko meseci lečio se od kancera u poznatoj klinici u Parizu. Saopštenje za javnost Grand produkcije povodom smrti Saše Popovića prenosimo u potpunosti. Sa neizrecivom tugom obaveštavamo javnost da je danas, posle kratke i teške bolesti, preminuo Saša Popović, osnivač i kreativni direktor Grand produkcije. Aleksandar Saša Popović rođen je 24. aprila 1954. godine u Novom Sadu. Kroz decenije rada bio je vizionar i posvećeni profesionalac. Kroz muziku i televiziju otkrio je i podržao brojne talente, oblikujući zvuk i duh jedne ere. Njegova energija, posvećenost i kreativnost živeće večno kroz pesme, umetnike, emisije i sve što je stvorio. Zaostavština koju je ostavio je nemerljiva i obeležila je vreme u kojem je živeo. Osim što je bio vizionar, Saša Popović bio je i porodični čovek, suprug i otac, koji je svoju najveću sreću pronalazio u krugu najbližih. U braku sa Suzanom, sa kojom je delio godine ljubavi i podrške, odgajao je decu Aleksandru i Danijela, kojima je bio neizmerna podrška i oslonac. Poslednjih nekoliko meseci Saša Popović se lečio od raka na jednoj poznatoj klinici u Parizu. Pevačica Ćana otkrila je da je kasno saznao za dijagnozu. Sahrana će se održati u četvrtak 6. marta u Beogradu. Saša Popović se poslednji put pojavio u javnosti u oktobru 2024. godine. Prethodnog leta je vredno radio na novoj sezoni i učestvovao u selekciji kandidata na audicijama širom regiona, ali je potom morao da se povuče. Ljubavna priča Saše i Suzane. Brak Saše Popovića i Suzane Jovanović važio je za jedan od najskladnijih, iako je čelnik Granda uvek bio okružen lepim ženama. Ipak njihova ljubavna priča bila je jača od toga. Gala venčanje Saše i Suzane održano je u hotelu Intercontinental, a među zvanicama bio je veliki broj estradnih umetnika. Popovićeva kuma bila je Lepa Bren. Predrasude o Popoviću imala je i sama Suzana kada su se upoznali, ali je vrlo brzo postalo jasno da će Saša nju da odvede pred oltar, iako se do 43. godine opirao tom sudbonosnom da. Prvi poljubac je pao na svadbi pevačice Zlate Petrović, koja je inače bila bivša devojka Saši Popoviću. Morala sam da idem na svadbu u Jagodinu, a nisam imala prevoz. A nikada nisam nikog slagala, obećala da ću doći, a nisam došla. I ja šta ću, setim se Saleta, pošaljem poruku na pager i kažem da imam problem, da nemam prevoz, a da moram da stignem na svadbu. I on mi je rekao da će doći po mene. Obradovala sam se kao dete, nisam mogla da verujem da će čovek da ostavi sve svoje obaveze i da dođe još u Jagodinu da me vozi. I naravno, ja se oduševim gestom i pažnjom koju mi je poklonio. Bila sam prijatno iznenađena i to neću zaboraviti do kraja života. Mi smo se pre toga videli, ali nikada ni jednim gestom nije pokazao da se ja njemu sviđam. I ja počnem da razmišljam. Onoliki hvalospevi po novinama, te sa ovom ženom, te sa onom, šta meni fali. Svi mi se udvaraju, samo on neće. Sad mene kopka onaj ženski crv. Rekao, mora da mu se ne sviđam. Međutim, stižemo mi na svadbu u Jagodinu i kaže da mi želi da svadba prođe uspešno i da lepo zaradimo i poljubimo u obraz. Ja sam bila iznenađena, pitala sam ga šta to znači i on mi je rekao da sam od tada njegova devojka. Ispričala je Suzana jednom prilikom. Da mi je neko rekao, eno, onaj harmonikaš dole, to će biti tvoj budući muž. Ja bih mu rekla, ma hajde bogati, ne pričaj te bajke. Rekla je šaljevo ona u emisiji Granda i dodala. Sale i ja smo slobodno, mogu da kažem, u jednom divnom i prelepom braku koji je ispunjen ljubavlju, poštovanjem i razumevanjem. Mnogo toga smo prošli za ove 23 godine, koliko smo zajedno, a i dan danas smo podrška jedno drugom. Njegov posao je takav da je uvek okružen pevačicama. S obzirom na to da se bavim istim poslom, znala sam da ću prihvatiti to kao nešto sasvim normalno. U početku naše veze jeste bilo malo ljubomore, ali više zbog toga jer sam bila mlada i pomalo nesigurna u našu vezu. Ali toga više nema. Iako je Suzana iza sebe imala brak koji je trajao svega 7 meseci jer se udala sa nepunih 18 godina i rodila sina Danijela, Saši to nikada nije smetalo. On se pevačice u 43. godini života zakleo na večnu ljubav, a njenog sina prihvatio kao svog. Upoznali smo se na snimanju njene pesme, 1998. godine smo već bili venčani. Suzana me osvojila svojom harizmom, lepotom, dobrotom. Tada sam imao 43 godine i želeo sam da se skrasim i postanem otac, rekao je Saša. Pa se osvrnuo na najteže momente. Najteže je bilo prvih 5-6 godina. Ona je tada non stop nastupala, pevala je i po Srbiji i po inostranstvu. Ja sam isto dosta radio. Ona stalno na turnejama, ja stalno po emisijama. Saša Popović se oglasio na društvenoj mreži poslednji put 2020. godine kada se žalio na stres. Dobar dan. Evo mene ponovo na mom profilu. Proteklih nekoliko nedelja bile su izuzetno stresne, kako za mene, tako i za moje kolege. Stres prouzrokovan poslom koga imamo preko glave i naravno svima nama već dobro poznate COVID situacije.
Ja sam takve prirode da se izuzetno udubljujem u svoj posao i obaveze, pa često zapostavim sebe i svoje potrebe, što se izrazilo negativno na moje mentalno zdravlje. Iskoristio sam ovu mentalnu pauzu za meditaciju, svakodnevne šetnje po prirodi i provođenje vremena u krugu mojih najvoljenijih. Pravo da vam kažem, osjećam se kao novi čovek. Ovo mi je bilo potrebno više nego što sam ikada mogao da slutim. Srećniji sam, zdraviji, a ta dobra energija odrazila se naravno i na moj rad. Pisao je on tada pa dodao. Povezanost sa mojim unutrašnjim bićem pomogla mi je da shvatim kako se pronalazi sreća i smisao, a shvatio sam i značaj odvajanja vremena za sebe kada se osjećate slabo ili savladano stresom i očekivanjima vašeg okruženja. Svim mojim pratiocima bih od srca poručio da pre svega brinu o sebi, jer tek tada će moći da brinu o drugima i ispoljavaju kvalitetan rad na poslu kroz najbolju moguću energiju koju mogu da posjeduju. Lagano nastavljamo sa radom, kao i sa postavljanjem materijala na ovom profilu, jer nakon što sam pronašao mir i spokoj u svojoj duši, život će mi biti kao bistra reka. Idem lagano svojim tokom i uživam u svim čarima koje sam put može da mi ponudi. A destinacija će mi biti jedno zasluženo priznanje i zahvalnica od mog unutrašnjeg bića, jer sam konačno naučio da brinem o sebi. Topli pozdravim, Saša Popović. A iako je najavio svoj nastavak aktivnosti na ovoj mreži, do toga ipak nije došlo. Nažalost, nije dugo stigao da uživa u svojim penzionerskim danima, a želja da dočeka unuke i da ga deca obilaze u starosti ostala je neispunjena. Suzana je u kući sa mnom. Ćerki i sinu kupili smo stanove, lokale i garažna mesta. Obezbedili smo ih. Važno nam je da budemo blizu. Pošto sam penzioner, da me neko obilazi pod stare dane, a i mi da budemo blizu njih, da će Bog i unuci da dođu. Opremili smo im stanove, to im je najlepši novogodišnji poklon. Zaista su skromni, nisu ni ovo tražili, to je bila Suzanina i moja želja, rekao je nedavno Popović za medij. Njegovo lečenje bilo je povereno doktorima u Parizu, gde je redovno odlazio na terapije. Poslednje fotografije koje su se u javnosti pojavile budile su nadu da će Popović dobiti bitku, ali se njegovo zdravstveno stanje poslednjih meseci pogoršalo. Kako se već pisalo u medijima, Saša je za tešku bolest saznao slučajno nakon preloma noge. Kako posle očekivanog perioda rana nije zarasla, doktori su uradili detaljne pretrage čitavog tela Popovića i nažalost otkrili da njegovo zdravstveno stanje nije dobro. Iako je lečenje počelo istog trenutka, bolest je uzela maha. Kao mlađi, Saša Popović gajio je veliku ljubav prema fudbalu. Jedno vreme je trenirao u klubu Vojvodina. Njegov otac bio je višestruki instrumentalista i pevač na Radio Vojvodini, zbog čega je želeo da i njegov naslednik uplovi u svet muzike i počne da svira harmonik. Uprkos ljubavi prema sportu, Sašu Popovića je otac upisao u muzičku školu 1964. godine. Autor je jednog od najgledanijih muzičkih takmičenja, Zvezda Granda, pomoću kojih je otkrio danas mnoge vrsne i uspešne pevače. Mnogi ga pamte još iz perioda kada je svirao harmoniku i bio deo grupe Slatki greh, a u svet muzike uplovio je dosta ranije. 1976. godine osnovao je bend Lira Show koji je izvodio narodnu muziku. Bend je dobio pojačanje kada im se priključila Lepa Brena kao glavna pevačica. Nakon toga, 1982. godine, grupa menja ime u Slatki greh i kreće da hara bivšim Jugoslavijom i niže velike uspehe. Nakon raspada grupe Slatki greh, Popović je nekoliko godina gradio solo karijeru. Sa Lepom Brenom, Popović 1998. godine osniva Grand produkciju. 2004. godine Saša je došao na ideju da pokrene projekat Zvezda Granda. Vlasnik i direktor Hype televizije i produkcije Hype Production, Saša Mirković, oglasio se povodom tragične smrti Saše Popovića, osnivača i vlasnika Granda, izjavivši saučešće porodici. Porodici Saše Popovića izražavam najdublje saučešće za njihov ogroman gubitak. Neka mu je laka crna zemlja, napisao je Mirković u opisu objave. Direktor i vlasnik Hype televizije je otkrio detalje njihovog poznanstva, kao i to da, iako su bili suparnici u poslu, uvek su se poštovali kao pravi profesionalci. Najteže je njegovoj porodici. Mi smo bili suparnici u poslu, ali smo se poštovali kao profesionalci. Za razliku od licemera koji su ga žalili kada se razboli, a ceo život ga pljuvali iza leđa. Ja sam mu uvek govorio sve u oči i javno, napisao je Saša Mirković na svom profilu. Nakon Sašine smrti na svojoj društvenoj mreži oglasila se muzička zvezda Mira Škorić, te se u velikoj boli oprostila od njega. Ona je u prvoj objavi okačila set fotografija sa Sašom uz opis hvala vam na svemu, dok je na drugoj okačila njegovu crno-belu fotografiju uz opis počevaj u miru, dragi Sale. Regionalna zvezda Aca Lukas oglasio se nakon vesti o smrti Saše Popovića. Na putu sam radim, pročitao sam vest malo pre. Žao mi je, saučešće njegovoj porodici, istakao je Lukas za Hype televiziju. Miroslav Ilić takođe je bio zatečen ovim tragičnim vestima,
pa je kratko poručio: "Iskreno mi je žao. Čuo sam malo pre, porodici iskreno saučešće", rekao je Miroslav Zahaj. Mnoge poznate ličnosti se opraštaju od Saše Popovića putem društvenih mreža. Hype televizija izjavljuje duboko saučešće porodici Saše Popovića.